Znači, nemoj da sam vas čuo da bacate stari hleb. Opa. Kome ovo ne izgleda lepo i primamljivo, taj nije normalan. Odozgo hrskavo, a dole mekano. I naravno, kao što rekoh, ništa bez domaće slaninice. Pravi onako domaćinski doručak koji, verujem, kad pojedete, možete da rintate ceo dan. Volu rep da iščupate. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas vam dajem jednu vrhunsku ideju za doručak. U pitanju je, po mom mišljenju, najbolji doručak od hleba od juče. Odnosno starog hleba s kojim ne znamo šta ćemo. A, naravno, ništa se ne baca. Gomilu puta mi se dešavalo, a verujem i vama, da ovako ostane pola hleba od juče, osuši se i šta ću da radim? Imam dve varijante. Ili spremam poparu, ili spremam ovaj današnji doručak koji ću vam sada pokazati. Za početak, odmah palim rernu na nekih 180 stepeni da se ona zagreje dok mi ovo pripremimo. Ovako, uzem jednu posudu i uzet ću ovaj stari hleb i samo ću onako rustično da ga nacepkam. Možete i da sečete, možete i ovako, kako vam lakše. Meni je ovako i lakše i ukusnije. Znači, ovdje imam pola hleba. Sad vidjet ćemo, možda mi neće trebati ceo. Ja ću da napunim cijelu ovu činiju i tu će biti sigurno onako za 2-3 ljudi da lepo doručkuju. Ovako rustično, veće, manje, nije bitno. Ovo možete raditi i sa crnim, i sa belim, integralnim, pa i onim rezanim, kako god. Znači, svaki je dobro došao. Da vidimo da će, staće sve, ja mislim. Može. Od viška glava ne boli. Malo će to da bude bogato, ali kome smeta. I sad, pošto je ovo varijanta doručka gdje možete da pustite mašti na volju, dodajete svakakve dodatke koje volite. Ja obavezno volim da stavim spanać. Uzet ću ovako 2 šake spanaća i to ću da promešam. Možda sam malo prepunio. Vidjet ćemo. Ovo već sada polako podsjeća na neku vrstu fritate zbog ovog spanaća, ali ja ću jednostavno nazvati najbolji doručak od hleba od juče. Tako, šta sad? Uzimamo ovako jednu činiju i razbijemo jajca. 3 komada. Zatim jedna šolja mleka, kisela pavlaka ili milera. Tako. I malo soli. To je to. To sad sve lepo izmutimo. Lepo, znači, razbijemo ove grudvice od pavlake, što više. Tako reći, da dobijemo onako jednu royal masu, sličnu kao za prelivanje musake. Tako. I pogodite šta sad radimo. Tako je. Sad ćemo da prelijemo i natopimo ovaj hleb i spanać. Tako. Mada dvoumim se da stavim još jedno jaje i malo mleka. Da ne bude suvo, s obzirom da sam stavio malo više hleba, mada stavit ću ja još jedno jaje. Vi slobodno, u zavisnosti od količine koju spremate, korigujte. Ja ću da dodam još malo, da to bude sočnije. Sad će to biti to. Šta nam sad fali? Normalno, sir. 2, 3, 4 vrste, koliko god da volite imate. Ja ovdje imam, evo, ovdje 2 kocke fete. Njih ću ovako rustično da izdrobim preko.
To će onako lepo da se zapeče, rastopi. I da to dobije još lepšu boju i koricu onako zapečenu, ja ću da narandam malo gaude. Ali kao što rekoh, znači ovaj doručak možete da kombinujete sa namirnicama koje vi volite. Možete da stavite unutra i malo slaninice, ajvara, sira kako god. Bitno je naravno da nema bacanja namirnica, pogotovo ne hleba koji nas je sve othranio. I ja ću za kraj da stavim malo zrelog kajmaka. Ovako svuda pomalo, da se to lepo istopi, onako pliva u tom soku. Već razmišljam kako će to da ispadne na kraju. Doduše, ja sam ovo ispremao često, ali jedva čekam da vi vidite kako će to na kraju ispasti. Verujem da ćete posle ovog recepta već sutra znati šta ćete za doručak. I da, naravno, ne mora da bude stari hleb. Ako nemate, stavite novi. To je to. Doručak je spreman, odnosno spreman za pečenje. Renda je zagrejana, kao što rekoh, 180 stepeni i to sad stavljamo na nekih 15 do 20 minuta da se zapeče. Tako. Ništa, vidimo se kad bude gotovo. Prošlo je nekih 22-3 minuta i naš doručak je gotov. Lagano ću da otvorim, da me ne udari toplota. I sad ćemo da izvadimo da vidimo šta smo uradili. Opa! Kome ovo ne izgleda lepo i primamljivo, taj nije normalan. Jedva čekam da probam. Sir se lepo zapekao, kajmak pustio svoju masnoću, vidimo kako cvrči i jedva čekam da jedem. Vreme je za moj doručak. Sad nek mi neko kaže da li postoji nešto bolje od ovoga. Znači imamo hleb, imamo sir, kajmak, tu je slanica i domaći ajvar. Sad ćemo da uzmemo ovako, da vidimo kako je to iznutra. Odozgo hrskavo, a dole mekano. Top, miriše odlično. A sad ćemo da vidimo i ukus. I naravno, kao što rekoh, ništa bez domaće slaninice. Doručak bez nje ne priznajem. Tanko naseckana. Nju sam mogao realno i da ispržim pa da je ubacim, ali uvek sam više za ovu sveže dimljenu varijantu. I ovako, znači, seckam i odmah jedem. I domaći ajvar. Ko je gledao prošli video, ispratio je ceo recept. A evo onda premijerno i da vam pokažem kako izgleda kad se on stabilizovao, stego. Već je prošlo na par dana i on više nije onako redak kao kad smo ga sipali, već je sad odličan i kremast. Tako da kome treba recept, nek pogleda prošli video. Idemo na doručak. Prijetno. Mada, pravi onako domaćinski doručak koji, verujem, kad pojedete, možete da rintate ceo dan. Volu rep da iščupate. Tu je i masnoća, tu su i proteini, hidrati, sve je tu. Ne zna se da je lepši ovaj hleb dole što je onako mekan ili ovaj što je na vrhu onako hrskav, lep. Malo hleba, malo slaninice i malo ajvara. Kakav doručak.
Znači, nemoj da sam vas čuo da bacate stari hleb. Dao sam vam sad ideju, vi je nadogradite ili iskoristite ovakvu, javite mi utiske. Ako vam se svideo, lajkujte, šerujte, pretplatite se, pa se vidimo u nekom od sljedećih recepata i videa. Ćao!